Dobro jutro. Ja mogu da vas pitam? Izvolite. I ste taksi? Da. Stigla je primedba ljudi koji žive u ovim kućama da ovo nije mesto za taksi, da oni nemaju gde da parkiraju. A sa druge strane, dobio sam informaciju da i vi niste zadovoljni što je pozicija ovde. Ja evo sad prvi put ovde stojimo, kako je znači ovo izmenjeno. Dok smo bili tamo pre nego da se napravi ovaj kružni tok. Ovo je bilo je okej, a sad malo mi tu nelogično odavde da okrećemo preko mada tu isprekidana linija, ali opet je nekako... Mislim da bi trebalo da bude bolje tamo s one strane da bude. Dobro, i da mislite da stanujete ovde i da nemate gde da parkirate. Pa tu isto smetamo na ljudi. Pa što kažete? Izvinite, pa ništa, ništa. Taksi ste nam obeležili ovamo da budemo. Naše vožnje su više prema bolnici i tamo sela oko. I oni... A kom se sve sam? Preko puta je logično da bude... Da, evo sad daš upravo tiče. Tamo da bude taksi stavište ovamo, a ne ovamo gde smo mi vozili. Pogledaj sad ti ovo. Od ovamo vate posad. Sad putnik tamo stavište. Mora da pređe ovo. On mora da pređe ulicu našu. A tu nema ni pešački prelaz? Nema. A jebem. Nema pešački prelaz, a logično je tamo da bude... Dobro, a ko sad tamo parkira? Ko prvi dođe ili? Ko prvi dođe, ko kako se snalazi. Evo Slobodan je došao. Bolje s one strane da bude. Tamo, znači trotoar, čovek dođe putnik, uđe u trotoaru i u vozu. A ne ovamo. Ne znam da ste ga čuli. Prihvatit će vaš prigovor. I prebacit će na drugu stranu. I malo, već dva meseca nisu u funkciji rasveta odavde od kružnog toka, pa da ovo, mi se uveče bukvalno nalazimo u mraku, niti nas niko... Ovo ne radi gore. Ne radi već dva meseca i više. I onda mi bežimo negde tamo gde se vidimo. Tako je. Od pumpu do kružnu ne radi nijedna silica. A radi li ono čudo tamo za struju, jer neko puni? Ne znam. A? Valjda bi trebalo da radi. Ja sam hibrid, ne punim, ali nisam video nekog da... Opci, hvala lepo, sve najbolje. Dobro, živjeli, čao. Živjeli, čao.